Danas je na Trgu Svetog Trojstva u Somboru obeležen Svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. U organizaciji Saveta za bezbednost saobraćaja grada Sombora, a uz veliku podršku volontera Crvenog krsta Sombor, održana je simulacija saobraćajne nezgode i način kako priteći i pružiti prvu pomoć povređenima. Savet za bezbednost saobraćaja se danas priključio akciji Svetskog dana sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda koju je pokrenula Agencija za bezbednost saobraćaja. Mi ćemo danas ovde na Trgu Svetog Trojstva uz pomoć našeg Crvenog krsta izvesti jednu simulaciju saobraćajne nezgode i tako ćemo simbolično obeležiti ovaj dan. Takođe Crveni krst će prikazati ukazivanje prve pomoći posle saobraćajne nezgode i ovo će biti jedan mali doprinos našeg Saveta za bezbednost saobraćaja ovom svetskom danu. Glavni uzročnici saobraćajnih udesa su nekontrolisana brzina, vožnja pod dejstvom alkohola, a nevezivanje pojasa povećava broj stradalih i povređenih. Statistike govore da je Srbija od 2014. godine prepolovila broj poginulih u saobraćaju sa oko 1000 na 600. Cilj ove današnje akcije bio je svakako da se što više utiče na podizanje svesti o značaju bezbednosti saobraćaja i mogućnosti smanjenja broja i posledica saobraćajnih nezgoda.